Hor predškolaca predškolske ustanove Radost iz Novih Banovaca imao je zapažen nastup na smotri horova i orkestara dece predškolskog uzrasta, a na takmičenju u pravljenju strašila, koje je održano u Novom Sadu, polaznici pripremnog predškolskog programa osvojili su drugo mesto. Melodijada, to je tradicionalna manifestacija koja se odigrala 15. maja, gde je smotra horova i orkestra. Naši mali predškolci su onako imali zapažen nastup. Vođa hora je vaspitač Svetlana Damjanović i imali su revijalni nastup, ali vrlo, kažem, zapažen i dobro ocenjen. 18. maja u Novom Sadu na Strašijadi su osvojili drugo mesto naši predškolci za napravljeno strašilo. Učestvovala su deca predškolske grupe vaspitačice Ruže Janković i Zorice Zeković. Ekološka predstava Mališana predškolske ustanove Radost pobrala je dobre kritike žirija i publike na smotri dečjeg dramskog stvaralaštva u Irigu. Zatim smo juče imali smotru dramskog stvaralaštva u Irigu, gde su takođe deca imala nastup, predstavu koja se zvala Ekološka predstava, jer jeste u duhu ekologije i onog svega aktuelnog vezano za ekologiju, i mislimo da, pošto nemamo još zvanično priznanje, ali takođe mislim da spada u jednu od najzapaženijih predstava, tako smo dobili usmeno ovako obaveštenje od organizatora. I ono što bih još mogla da najavim, to je Dani ustanove, to je sledeća nedelja od 20, odnosno praktično da kažemo već teku Dani ustanove, obično u maju se odigravaju, to je neka završnica gde sve grupe sa svojim vaspitačima i decom naravno prikazuju ukratko jednu malu retrospektivu, znači sve ono što se događalo protekle radne godine, kažem protekle jer je zaista već na kraju. Na 15. stručnim susretima medicinskih sestara predškolskih ustanova Srbije, Snežana Medić, medicinska sestra, vaspitač u predškolskoj ustanovi Radost, proglašena je za jednu od 10 najboljih sestara u Srbiji.